Zahvaljujem. Član 11. teksta predloga zakona koji govori o ulaganjima koja se prema značaju dele na ulaganje od posebnog značaja za Republiku Srbiju i ulaganja od lokalnog značaja treba brisati i to mi svi ovde znamo. Kada kažemo da nije u skladu sa Ustavom, mi smo to govorili i za zakon koji je unela ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu i posle toga je Ustavni sud stavio privremenu suspenziju na član za koji smo tvrdili da nije ustavan. Ja bih molila narodnog poslanika Zorana Babića da ne dobacuje i da ne gestikulira nepristojno dok se obraćam građanima i narodnim poslanicima. Koleginice Čomić, ja sam pažljivo slušala. Ne možete vi da molite kolegu Babića da prestane da dobacuje, nego predsedavajući. Zato vas molim da nastavite dalje, a predsedavajući se, ukoliko nađe za potrebno, da opomene poslanike. Izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Kad god ne nađete za potrebno, onda moram ja, pošto želim da građanima Srbije dam informaciju o razlozima zašto ovaj član zakona treba brisati. Molim narodnog poslanika Vučeta Toškovića takođe da ne dobacuje, pošto predsedavajući nije našao za shodno. Ili ako ima dobacivanja, onda ima dobacivanja. Mi smo tu vrlo talentovani. Ako nema, onda nema. Zahvaljujem, predsedavajući. Nije vama lako, znam ja to, ali šta da radimo. Zašto ovaj član treba brisati? Zato što podrazumeva diskreciona prava da se određuje šta su to ulaganja od posebnog značaja, šta su to ulaganja od lokalnog značaja. I zato što ovde kad god želi da se govori o stranim ulaganjima ili o domaćim ulaganjima i kad god se govori o skraćenicama od Foreign Direct Investments, niko neće da govori o tome da nema FDI-a u kojima ne učestvuju budžeti. Nema, nigde. Ni u jednoj državi. Novaca više nema lako za zaraditi i meni je potpuno jasno zašto je ekonomska i finansijska moć našla način da investicijom zove saradnju sa nacionalnim budžetima, gde svi nacionalni budžeti od svih naših para daju deo ulaganja. To bi trebalo da bude tema. Ja sam, ako sam i ušta sigurno, sam sigurno da ministar to jako dobro zna, mnogo bolje od mene. Šta je problem onda ako ja želim dijalog o tome šta su u stvari ulaganja i kako to ulagač pravi dogovor sa bilo kojim budžetom da ga pomogne, opet na starom srpskom sa contribution ili incentives, ili ovako sa podsticajima koje smo vezali ovim zakonom za državnu pomoć. To je loše rešenje. Jako loše rešenje. Pogotovo ovakav član zakona koji svakome ko malo prati ekonomsku i finansijsku moć i ekonomski i finansijski propise širom Evrope, ovog dela govorim, i Sjedinjenih Američkih Država, zna da čita ovaj zakon. Diskreciono pravo sa osnovanom sumnjom o privatnom izboru onoga ko se zove ulagač. Ja tu ne unosim sumnju da je ministar ili bilo koji član vlade spreman da se odrekne svog integriteta, svoje reputacije i svog znanja i da čini kriminalno delo. Ali ovo ne treba da stoji u zakonu o ulaganjima. Nikako ne treba da stoji. Ako ostane, sa ovim će članom uz još neke Ustavni sud svakako imati posla. Nije meni na radost što će se pokazati odlukama Ustavnog suda da smo bili u pravu. Kao što mi nije na radost ni što je suspendovan član zakona koji je terao žene sa 60 godina i 6 meseci u penziju. To je zajednička loša slika o Srbiji. Zajednički pokazatelj o tome da nemamo razgovora u suštini o pravcima razvoja ekonomske politike, a da imamo zakone kojima se pisci malo znaju, koji nisu na javnoj raspravi i koji na ovakve članove kontraargumentaciju imaju sve će to biti super. Nisu zakoni tu da ministar obeća na časnu reč da će sve biti super, nego da bude potpuno jasno šta po članovima zakona i kome se daju kakva prava i kakve obaveze. Za ovu vladu je dobro da ovog člana ne bude u zakonu. I ako vam to neko kaže ko vladu ne podržava, onda bi trebalo da se ozbiljno razmislimo
da li Zakon o ulaganjima od svog početka, kako je ušao u javnu raspravu, u medije, u sporove sa Ustavom, da li ga treba zadržati u proceduri u Skupštini i da li treba tvrdoglavo istrajati na odredbama koje će praviti očiglednu štetu. Šteta je zajednička. Naš napor je da bude zajedničke koristi, a ne zajedničke štete. Hvala vam.